Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o injektivnom preslikavanju, na brzaku objasniti šta je to i kako se rešavaju zadaci ovog tipa, a kasnije ćemo do kraja lekcije uraditi barem jedno desetak primera da pokažemo da je funkcija injektivna, odnosno 1:1. Sad zamislite da imamo neka dva skupa, imamo neki skup X koji ima svoje elemente A, B, C, imamo skup Y koji ima neke svoje elemente 1, 2, 3, 4. Sad, elementi ovog skupa X su argumenti, a elementi skupa Y su vrednosti. I sad, kad mi uzmemo i krenemo sa nekim preslikavanjem ovih elemenata, recimo ovaj argument A da preslikamo u 1, B da preslikamo na primjer u 2 i C da preslikamo u 4, ovo preslikavanje će biti injektivno preslikavanje. Zašto? Zato što smo ovde imali različite argumente A, B i C i sva ta tri različita argumenta su se preslikala u različite vrednosti, znači vrednost 1, 2 i 4. A sa druge strane, ako imamo ista ta dva skupa i ako imamo isto argumente, u slučaju da imamo više argumenata, da se preslika u jednu te istu vrednost, recimo ovde argumenti A i B, ako se preslikaju u jednu te istu vrednost, a ne preslikavaju se u različite vrednosti, onda kažemo da to preslikavanje nije injektivno. Čak može i ovo C da se preslika u ovu jedinicu ili u nešto, recimo, ajde, u dvojku. E sad, kako to izgleda što se tiče funkcija? Ako imamo neku funkciju F, ona će biti injektivna, ako iz toga što je vrednost funkcije u tački A jednaka vrednosti funkcije u tački B će slediti da je zapravo A jednako B, odnosno da se radi o jednoj te istoj vrednosti, jednoj te istoj tački, a injektivna funkcija se naziva injekcijom ili 1:1 funkcijom. Ajmo da krenemo sa primjerima, kaže aj da ispitamo koje su funkcije 1:1. Imamo ovu prvu funkciju, kaže f od x jednako 2x plus 5. Šta mi uzmemo? Pa za početak se zapitamo čemu je jednako f od a. Bukvalno ovde kad je bilo f od x, to je bilo 2x plus 5. Znači, ovo x ovde u zagradi i uslovljavalo da to x se pojavi ovde kod ove dvojke. A kad tu imamo a, znači umjesto to x će to biti a, znači to će biti jednako 2a plus 5. Sa druge strane imamo f od b će biti jednako 2b plus 5. Znači posmatrate ovu originalnu funkciju, ona je bila po x, pa kad je po x to je 2x plus 5, ako umjesto x stavite da je argument a, onda će biti 2a plus 5, ako stavite argument b, bit će 2b plus 5. I šta nam se ovde kazuje u ovom testiranju? Kad mi ovo ispitujemo, znači potrebno će biti da f od a bude jednako f od b, iz toga treba da sledi da je a jednako b. Čemu je jednako f od a? Pa našli smo da je f od a jednako 2a plus 5, znači imat ćemo da je 2a plus 5 jednako, a čemu će biti jednako f od b? F od b je ovo ovde, dakle to će biti 2b plus 5. Mi možemo ovde sa leve i sa desne strane da oduzmemo peticu, pa će ispasti da je 2a jednako 2b, 2a jednako 2b, to je zapravo 2 puta a da je jednako 2 puta b, pa podelimo celu jednačinu sa 2 ili, na primjer, pomnožimo sa jednom polovinom, kako god vam je lakše, i dobit ćemo, ajde, radit ću postupno, jedna polovina puta 2a da je jednako jedna polovina puta 2b, ove dvojke se pokrate i dobijemo da je a jednako b. Dakle, bukvalno iz ovog f od a jednako f od b je sledilo da je a jednako b, što znači da je ova naša funkcija stvarno 1:1, dakle ovu funkciju koju smo imali je injektivna. Sljedeći zadatak kaže f od x jednako x na kvadrat plus 2. Ajmo da vidimo čemu je jednako f od a. F od a će odavde biti jednako a na kvadrat plus 2, a čemu će biti jednako f od b? F od b će biti jednako b na kvadrat plus 2. I sad je potrebno to da se izjednači, dakle f od a bi trebalo da bude jednako f od b, i s toga bi na kraju trebalo da sledi da je a jednako b. Vidjet ćemo da li ćemo to uspeti. Šta je ovde f od a? F od a je, našli smo da je a na kvadrat plus 2, i to treba bude jednako f od b, a f od b je b na kvadrat plus 2. Sad možemo sa levi sa desne strane da oduzmemo
Двойку бит će a на квадрат плюс 2 минус 2, да je jednako b на квадрат плюс 2 минус 2, odnosno dobit ćemo da je a на квадрат jednako b на квадрат. Pa sad recimo korenujemo da dobijemo čemu je jednako a, na primer. Znači vadimo kvadratni koren i dobit ćemo da je a jednako plus minus koren iz b na kvadrat. Drugim rečima, ovde kad imamo plus minus, to znači da ćemo očekivati dve vrednosti, znači a će biti jednako plus minus koren iz b na kvadrat, to je da kažemo samo b, ali ovde se ne dobija da je a jednako b, znači ovo neće biti dobro, što znači da ova funkcija nije 1,1, odnosno nije injektivna. Sljedeći zadatak kaže f od x jednako minus x na treći, čemu bi bilo jednako f od a, znači kad imamo a umjesto x pišemo a, znači f od a će biti jednako minus a na treći, onda imamo f od b će biti jednako minus b na treći, i sad imamo da je f od a jednako f od b, odatle bi trebalo da sledi da je a jednako b. Ajde da vidimo da li ćemo to uspjeti da dokažemo. Znači umjesto f od a pišemo tu vrednost za f od a. To je minus a na treći, to treba bude jednako koliko f od b. F od b smo dobili da je minus b na treći. Možemo za početak da izmnožimo celu jednačinu sa minus 1 da izgubimo ove minuseve, pa ćemo imati da je a na treći jednako b na treći, pa ćemo sada da izvadimo kubni koren i sa leve i sa desne strane dobit ćemo da je treći koren iz a na treći jednako trećem korenu iz b na treći, pri čemu kad imate ovako neparan koren iz neparnog stepena, to da kažemo bukvalno se ovako pokrati, jer kad su neparni onda se ovaj, kad je neparan koren čuva se znak i dobit ćemo stvarno da je a jednako b, drugim rečima ova funkcija će biti 1,1. Sljedeća funkcija kaže f od x jednako 7, da proverimo da li je ta funkcija 1,1. Ajmo da vidimo čemu jednako f od a, pa s obzirom da je ovo konstantna funkcija i da ovde nismo imali ni jedno x i ovde isto nećemo imati ni jedno a, nego će uvek to biti jednako sedmici, dakle f od a će biti jednako 7. Čemu će biti jednako f od b? F od b će biti jednako 7. I ovde trebamo pokažemo, dakle, ako je f od a jednako f od b, da bi trebalo da sledi da je a jednako b. Čemu je jednako f od a? F od a je 7, dakle 7 bi trebalo bude jednako 7. E, to da je 7 jednako 7, to, da kažemo, važi uvek, ali to kad važi uvek znači da možete da izaberete bilo kakvo a i b hoćete, lupam. Uzet ću da je a jednako 3 i da je b jednako 7, ova jednakost će važiti. A mogu također da uzmem da je a jednako 5, a b da je također 7, opet će ta jednakost važiti jer 7 jednako 7 važi bez obzira koji god vam a ili b u ovom slučaju padne na pamet, tako da nećemo moći da pokažemo da je ovo jednako, tako da ovo nije funkcija 1,1. Dakle, reći ćemo nije injektivno, odnosno nije 1,1. Sljedeći primjer, g od x jednako 2x plus 1 kroz x, ajde vidimo čemu je jednako g od a, g od a će biti jednako 2a plus 1 kroz a g od b će biti jednako 2b plus 1 kroz b. Sad je potrebno to da izjednačimo, znači iz toga da je g od a jednako g od b, bi trebalo da se izvede zaključak da je a jednako b. Pa ćemo imati umjesto g od a da je to 2a plus 1 kroz a, treba bude jednako 2b plus 1 kroz b. Sad to ovako unakrsno izmnožimo. Imat ćemo da je b što množi 2a plus 1 jednako a što množi 2b plus 1. Sad to možemo da izmnožimo, znači množimo b sa 2 i množimo b sa 1, imat ćemo 2ab plus b, da je jednako isto ovde množimo sa a 2b, to će biti 2ab i sa množimo jedinicu, to je plus a. Sad ovo možemo da poništimo 2ab i 2ab sa leve i sa desne strane i dobit ćemo da je b jednako a. A to da je b jednako a znači da je a jednako b,
pa smo dokazali da je ova funkcija zapravo 1,1, odnosno injektivna. Imamo sljedeći zadatak, kaže f od x jednako x na treći minus x, da nađemo čemu je jednako f od a, f od a će biti jednako a na treći minus a, f od b će biti jednako b na treći minus b, potrebno je da izjednačimo to da je f od a jednako f od b i da izvedemo zaključak da bi onda moralo da važi da je a jednako b, odnosno x na treći minus x bi trebalo, pardon, nije to nego je a na treći minus a bi trebalo bude jednako b na treći minus b. Ovde možemo da izvučemo a zajedničko, u zagradi će ostati a na kvadrat minus 1, da je jednako, ovde ćemo da izvučemo b, ostaće b na kvadrat minus 1, a puta a na kvadrat minus 1 možemo po formuli za razliku kvadrata napišemo kao a minus 1 što množi a plus 1, to isto možemo da uradimo i s ovim b na kvadrat minus 1, znači to će biti b minus 1 što množi b plus 1. E sad iz ovoga ne bismo mogli nikako da dobijemo da je a jednako b. Mislim, može da se dobije u nekom trenutku i da je a jednako b, ali to u ovoj jednačini ne mora da znači. Bukvalno može vam se desi situacija da ovo a ovde, na primer, bude jednako sa b minus 1. A da a minus 1 bude sa, da kažem, b plus 1, a da a plus 1 bude sa b, na primer. Što znači da ne možemo mi nužno da zaključimo da će a biti jednako b i da će to uvek važiti na celom domenu definisanosti ove funkcije. Nekad može, dakle u ovom slučaju, ali ne mora uvek, tako da ova funkcija nije 1,1. Onda imamo sljedeću funkciju. Funkcija sljedeća je f od x jednako x na četvrti. Koliko je f od a? F od a će biti jednako a na četvrti. F od b će biti jednako b na četvrti. Pa ćemo imati da je f od a jednako f od b. Da iz toga sledi da je a jednako b. F od a je a na četiri. Da je jednako f od b, to je b na 4. E sad, ovde, ako izvadimo četvrti koren iz ovoga, dobit ćemo da će se ovde imati više rešenja, dakle ne možemo da garantujemo, znači, kad izvučete ovako četvrti koren, znači, bit će da je četvrti koren iz a na četvrti, jednako plus minus četvrtom korenu iz b na četvrti. Sad ovo možda se uradi na više načina, može i da se uvede neka smena, recimo da je neko slovo da se obori stepen, da se pretvori u kvadratnu jednačinu ili tako nešto i vidjet ćete recimo da ovde neće biti jedinstveno određeno na kraju da je a jednako b. Sad da ne radimo taj zadatak, znači možete jedan od načina uvedete neku smenu, smena na primjer da je a na kvadrat jednako t, a da je b na kvadrat jednako na primjer c. I onda oborite te stepene, to bude kvadratna jednačina i vidjet ćete da nema jedinstvenih rešenja, pa čak i kad vratite jednačinu nazad. Sad imamo sljedeći zadatak, f od x jednako x na kvadrat minus 2x plus 1, odnosno imat ćemo situaciju da je ovo f od x, možemo napišemo i ovo je formula za kvadrat binoma, to može lakše se napiše kao x minus 1, pa sve to na kvadrat. F od a će biti jednako zapravo a minus 1 pa sve to na kvadrat, a f od b će biti jednako b minus 1 pa sve to na kvadrat. Potrebno je ovo da izjednačimo da f od a jednako f od b, iz toga da zaključimo da je a jednako b. Znači imat ćemo situaciju da je a minus 1 pa na kvadrat jednako b minus 1 pa sve to na kvadrat. I sad kad izvadimo kvadratni koren, ispašće da je a minus 1 jednako plus minus kvadratni koren iz b minus 1, pa sve to na kvadrat, a samo a će biti jednako ovo minus 1 kad prebacimo tamo, dakle imat ćemo plus minus koren iz b minus 1, pa sve to na kvadrat plus 1, dakle zbog ovog plus minus sledi da ne možemo da očekujemo jedinstveno rešenje, pa čak ni to da zaključimo da je a jednako b, što znači da ova funkcija nije 1,1. Sljedeći zadatak kaže g od x jednako apsolutna vrednost od x plus 3, to znači da će g od a biti jednako apsolutna vrednost od a plus 3, g od b će biti apsolutna vrednost od b plus 3, e sad iz toga ako je g od a jednako g od b,
bi trebalo da sledi da je a jednako b, da to može da se izračuna, odnosno imat ćemo g od a je apsolutna vrednost od a plus 3, treba bude jednako g od b, to je apsolutna vrednost od b plus 3, odnosno a plus 3 će biti jednako, kad skinemo ove apsolutne zagrade, će biti bukvalno plus minus b plus 3. Tako da i ovde ne možemo da garantujemo jedinstvenost ovog rešenja. To može i očigledno, ako vas zbunjuje, možete ovako očigledno da vidite, kad imate recimo apsolutnu vrednost od 5, ona može da bude jednaka apsolutnoj vrednosti od 5. Recimo uzmete da je ova apsolutna vrednost od a, da je jednaka apsolutnoj vrednosti od b. Ali može da se ispostavi da je ovde petica jednaka apsolutnoj vrednosti od minus 5, što je naravno tačno. Mi znamo da apsolutna vrednost od minus 5 je 5 i ovde apsolutna vrednost od 5 je 5. I ovde ovo isto 5 i ovo isto 5. A vidite da ovo a, iako je bilo i ovde 5 i ovde 5, kao argument moglo da ima vrednosti 5 i minus 5, moglo da ima dve vrednosti. Jednu pozitivnu, jednu negativnu, što znači da ne možemo zaključiti da je a jednako b, znači nije 1,1. Sljedeći zadatak, g od a bi odavde bilo jednako a minus 3 kroz a na treći, a g od b je b minus 3 kroz b na treći, sad se to izjednači, znači imat ćemo da je a minus 3 kroz a na treći jednako b minus 3 kroz b na treći, pa to unakrasno kad se izmnoži imali bismo da je b na treći što množi a minus 3 jednako a na treći što množi b minus 3, i odavde ne možemo da tvrdimo jedinstvenost ovih rešenja, da će se na primjer b na treći poklopiti da je jednako a na treći, a minus 3 da je jednako b minus 3. Naprimjer, može se desiti da je ovo jednako ovome, a da je ovo jednako ovome, ili može se desiti da ni jedno sa leve strane nije jednako sa desne. Dakle, ne možemo ništa da tvrdimo, pa čak ni da tvrdimo da je a jednako b, dakle nije 1,1. Toliko za sada, ima još puno ovih primjera, probajte da provežbate sami. Vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav!